Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi gledate političku emisiju Kurir televizije U sijanje. Moje ime je Jelena Pejović. Srbija je danas u Njujorku u 16 časova podnela zahtev Gvajani, državi predsedavajućoj Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, za hitno zasedanje zbog eskalacije situacije i ugrožene bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji i zbog niza jednostranih poteza kosovskog premijera Aljbina Kurtija, koji su u oštroj suprotnosti sa Poveljom Ujedinjenih nacija i rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija donetom 1999. godine pod brojem 1244. U dokumentu se navodi da je na toj teritoriji, koja se u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija, drugim pravilima međunarodnog prava i rezolucijom Saveta bezbednosti 1244, nalazi u sastavu Republike Srbije, a na kojoj je uspostavljena Međunarodna uprava Ujedinjenih nacija, u toku je kulminacija dugotrajnih i dobro isplaniranih sistematskih akcija takozvanog rukovodstva kosovskih Albanaca, kojom se Srbi namerno podvrgavaju nepodnošljivim životnim uslovima. Pojašnjava se da je takozvano rukovodstvo kosovskih Albanaca pomenuto merom ukidanja prometa srpskog dinara u potpunosti lišilo Srbe i druge pripadnike nealbanskih zajednica njihovih redovnih mesečnih plata, penzija, socijalne pomoći i drugih ličnih primanja, kao i da je u sprovođenju te mere već izvršilo nasilne upade i gašenje srpskih institucija, opština i ambulanti na području Gore, Peći, Istoka, Kline i Prištine, kao i nezakonitu zaplenu novca koji je bio namenjen isplati socijalne pomoći i penzija Srbima u tim mahom povratničkim sredinama navedenih opština. Večeras u Sijanju postavljamo pitanja. Da li će zahtev Srbije dobiti neophodnu podršku 9 zemalja članica Saveta bezbednosti od ukupno 15 za stavljanje zahteva na dnevni red? Da li bi debata na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija mogla da bude instrument za zapadne centre moći da izvrše dodatni pritisak na Aljbina Kurtija kako bi prestao sa jednostranim merama? Da li bi se sa prihvatanjem sednice o Kosovu u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da li bi to predstavljalo potvrdu da je ugrožena bezbednost Srba u Južnoj pokrajini? Na ova i druga pitanja večeras odgovaraju moji uvaženi gosti u studiju Kurir televizije Ivan Miletić, stručnjak za odbranu i bezbednost. Gospodine Miletiću, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Sa nama i Dragoljub Kojičić, politički filozof. Gospodine Kojičiću, dobrodošli. Hvala. Kao i uvaženi kolega, novinar i publicista Aleksandar Gajović. Gospodine Poštovanje. Gajoviću, dobrodošli na Kurir televiziju. Hajde prvo da krenemo iz ovog pravnog ugla. U 16 časova državni sekretar i ambasador Srbije Nemanja Starović predao je predsedavajućoj Gvajani hitan zahtev naše zemlje za hitno zasedanje Saveta bezbednosti u Njujorku. Što bi značilo, gospodine Gajoviću, šta? Šta je nama potrebno, šta je našem zahtevu neophodno da bi bio stavljen, da bi bio tretiran kao hitan i da bi bio stavljen na red Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da bi se o tome diskutovalo? Kako će se glasanje obaviti? Veliki broj pitanja ste postavili u samom uvodu, a ovo konkretno sada što ste mene upitali. Prvo, Nemanja Stevanović je jedan ozbiljan čovek koji je na početku neke diplomatije, bivši državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova. Lično ga poznajem i zato kažem da je on jedan ozbiljan diplomata. Jedan od najboljih diplomata čini se koje Srbija ima. Koji na samom, da tako kažemo, izvorištu onoga što je danas podneto u 16 sati, po našem vremenu, može mnogo toga da se uradi. Ali je veliko pitanje za mene, može li da se uradi? Zašto to kažem? Pogledajte, Ujedinjene nacije nalaze se na tlu Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države ne samo da su pokorile Zapadnu Evropu, već su pokorile i vode glavnu reč u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Koliko će to, jel da, koliko to znači Srbiji, znamo. Da ne govorimo o tome da Sjedinjene Američke Države otvoreno su stale na stranu Prištine u naoružavanju. Ove danas, pa ako pogledamo samo današnji izveštaj, odnosno današnju retoriku ambasadora američkog u Prištini. Pa zabrinuto. Pazite, to su prazne priče,
to su potpuno neke neutemeljene činjenice sa kojima je on baratao. Sve je to blago, sve je to onako nekako nedorečeno, sve opominjuće, ne sme dinar da se skine, srpski dinar da se uništi na Kosovu i tako dalje i tako dalje. Ali nigde nema. Ako to ne uradite, bombardovaću vas, recimo, na primjer. Znači, jedna ozbiljna, fali u svemu ovome, fali jedna ozbiljna retorika i pretnja Prištini. Hajde prvo, gospodine Gajoviću, da dobijemo zostalo. Ovaj odgovor iz, možemo reći, oblasti međunarodnog prava. Ne možemo sada pobacati sve te stolice koje se nalaze u Njujorku. S obzirom... Ne zasedaju samo Sjedinjene Američke Države. Samo da prođemo ovaj pravni ugao. Gospodine Miletiću, šta je neophodno da bi zahtev stigao kao hitan, da bi se tretirao kao hitan i da bi bio na dnevnom redu za izglasavanje? Pa, predsedavajući koji je dobio to, on to prosledi drugim članicama Saveta bezbednosti koje sede za stolom. I ono što je bitno, to je bitno da se da ne bude, da kažemo, opstrukcije ili da se neke od stalnih članica Saveta bezbednosti ne usprotive tome. To je bitno. Ako nema protivljenja, onda može zahtev da se prihvati. Ja se ne bih složio sa kolegom, ja čak nasuprot, na osnovu svega što mogu da vidim i čujem, ja se čak ne bih iznenadio da Sjedinjene Američke Države u stvari podrže ovo i one budu onaj koji je inicijator cele ove priče, iz razloga što već duže vreme mi imamo frustraciju, javnu frustraciju sa ovakvim ponašanjem Aljbina Kurtija. I nisu frustrirane samo Sjedinjene Američke Države, nego i predstavnici KFOR-a. Znači, Aljbin Kurti kao političar koji kreira incidente je čovek koji pokušava bez, i to stalno čujemo, čim to stalno čujemo znači nešto tu nije u redu, da sam radi. I kako je danas u poslednjoj izjavi rekao i čak i američki ambasador, oni zaista moraju da ili koordinišu ili bakar da obaveštavaju ostale šta oni rade, ne samo da se pojave sa nekim oružjem i da zloupotrebljavaju neki poredak koji je dogovoren između relacije KFOR, EULEX, kosovska policija i onda imamo Aljbina Kurtija koji namerno kreira incidentne situacije i pokušava da kreira percepciju da iza njega neko stoji. Da neko iza njega stoji, ne bi morao da kreira incidente, pod jedan. Pod dva, ne bi morao da se ustremi na te enklave na koje se sada ustremio samo zbog nekog dinara. Mahom povratničke. Povratničke, da. Znači, on želi da pridobije javno mnjenje na Kosovu, albansko, da budemo realni. Znači, mi imamo dobar deo u tom korpusu koji će biti srećen i zadovoljan sa time što on radi. Ali u međunarodnoj zajednici, gde god se negde ode ili s nekim porazgovara, ne može da se čuje da on zaista ima podršku za to ponašanje. Postoje konfuzija, zbunjenost, postoje tako neke stvari. I zaista ja se ne bi iznenadio da Sjedinjene Američke Države već taj brod koji polako se okreće na našu stranu nastavi. Problem koji je nastao je incident u Banjskoj. Da nije bilo tog incidenta, Srbija bi bila u daleko boljoj poziciji u odnosu na, na Prištinsku. Dajte onda svoj komentar na današnje obraćanje američkog ambasadora u Prištini. Pa vrlo, vrlo jasno, znači vrlo jasno definisano rečeno je ako oni ne žele da budu naš partner, onda mi nemamo problem da Prištinska strana ne bude naš partner ili Kosovo, kako oni to zovu. Znači vrlo, vrlo jasno je rečeno da on mora da prestane ovako da se ponaša jer će izgubiti bilo kakvo razmatranje da je partner uopšte u nekoj vrsti priče. To je izjavio ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Prištini koji mora da se drži ono što je State Department definisao u poslednjih skoro koliko, 2008. Znači već dobro nizgodi. Gospodine Miletiću, kada smo kod te izjave, između ostalog, ambasador Hovijer je izjavio i da Sjedinjene Američke Države podržavaju Ustav Kosova i Metohije i da bi trebalo ukidanje dinara je de facto, ali bi trebalo odložiti da bi na bilo uslovno rečeno što bezbolnije. Iz praktičnih razloga, kao i u svim drugim državama, kao recimo kada je, aj sada lupam, ali koristim... Pa evo, skoro, kada je Hrvatska menjala kunu u euro. Tačno, znači, kad je Hrvatska menjala, nema zaboraviti, Hrvatska je imala hrvatski dinar, pa ga je menjala u hrvatsku kunu. Uvek se ostavi jedan period
kada tranzicija novca se dešava i ne možete vi na silu da sečete to i da menjate. Prvo, nije dobro ni zbog vašeg stanovništva, drugo, nije dobro zbog tih ljudi koji to rade, ne možete ljude da terate u siromaštvo, treće, izazvaćete neke incidente, četvrto, kreiraćete kriznu situaciju, a za Sjedinjene Američke Države nikako im ne odgovara na Balkanu krizna situacija. To je poenta priče koju ja hoću da kažem. I ovakvi incidenti idu direktno nasuprot onoga što izjavljuje sekretar Blinken. Ne treba zaboraviti da je na nedavnom sastanku ministara spoljnih poslova NATO pakta, koji je bio krajem prošle godine, sekretar Blinken jasno odgovarajući na pitanje novinara spomenuo Zapadni Balkan i jasno rekao da će Sjedinjene Američke Države uraditi sve da očuvaju stabilnost i mir na Zapadnom Balkanu. I on, Albin Kurti, ako se ovako ponaša, on direktno ide i protiv kredibiliteta sekretara Blinkena. To je cela poenta koju hoću da kažem. Gospodine Kojčiću, nisam uspela i dalje da dobijem odgovor što se tiče ove šahovske igre. Znači, mi imamo 5 stalnih članica Saveta bezbednosti, Kina, Francuska, Rusija, Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države. Tu imamo to čuveno rusko njet i imamo nedefinisan stav Kine. Zatim imamo trenutne članice Saveta bezbednosti i 5 članica Saveta bezbednosti koje nisu priznale Kosovo. Kina, Rusija, Alžir, Ekvador, Mozambik. Šta to u ovom trenutku znači za rezoluciju koja je predata pre nekoliko sati? Da bi bila prihvaćena rezolucija, vi ste lepo rekli koji je matematički uslov da se organizuje ova sednica Saveta bezbednosti, ali pošto je jako složen taj geopolitički kontekst o kome govorimo, većinu tendencija zemalja koje su članice Saveta bezbednosti, specijalno ove koje su stalne članice Saveta bezbednosti, mi samo možemo da slutimo. Mislim da su i Saša i Ivan zapravo već inicirali jedan takav pristup. Znači, mi egzaktno ne možemo, ne raspolažemo takvim činjenicama. Još nešto, to je toliko složena situacija da Nemanja Stevanović je zapravo naš ambasador u Ujedinjenim nacijama, on igra u stvari multilateralnu diplomatiju u ovome trenutku. Mnogo toga se rešava i bilateralno, dakle, u domicilnim metropolama zemalja koje su članice Saveta bezbednosti, ali i on ima, da kažem, svoju značajnu ulogu. E sad ovako da, ajde da se podsjetimo kakav je bio stav službenog Pariza, konkretno Makrona. Pazite, Makron je imao mnogo oštiju retoriku nego Hovenijer u neku ruku. Dakle, on je insistirao, pazite, znači, Francuski, između ostalog, je u jednom diplomatskom usponu i ona sama želi da se potvrdi kao otprilike egal sila u evropskom kontekstu zajedno sa Nemačkom i onda i ona daje neke malo tvrđe izjave, a ne daje one nekakve mekane, polumekane koje više liče na Hovenijera. Ali šta ja mislim ovako? Ovaj put će da presudi politički kontekst, uključujući i to koliki će broj zemalja članica Saveta bezbednosti da glasa. Šta znači politički kontekst? Da ste pre 2 godine postavili, recimo, jedan ovakav zahtev u ovakvoj situaciji na Kosovu i Metohiji, onda bi zapravo bila presudna ta tvrda linija, zato što je to bilo vreme kada, upotrebim jedan karteroški izraz, je adut s kojim se igra bila sila u trenutku kada je Rusija krenula u svoju specijalnu operaciju na Ukrajinu. I tada su svi pomalo bili drčni. Kada je krenulo jesenas invazija Izraela opet na Gazu, tada je ponovo bio u igri adut sile. Međutim, mislim da se pokazalo da jedna i druga situacija ne mogu da se raspletu ni u Ukrajini ni na Bliskom istoku sa logikom sile ili sa takvim pristupom i da se postepeno ide... Gospodine Kojčiću, Savet bezbednosti po pitanju pojasa Gaze je bio kompletni fijasko. Jeste, tačno, ali sad... Ja se zaista nadam da mi sada nećemo tako proći. Upravo ja se nadam tome i da možda čak i na osnovu one pritužbe ili zahteva da se Međunarodni sud pravde koji je Južna Afrika podnela da se referiše prema invaziji Izraela, i on je već bio jedan pokazatelj da se više ide ka tome da se pronađu neka civilna rešenja i ja zato mislim također da Sjedinjene Američke Države prepoznaju da je ovo možda trenutak kad one treba da se vrate sa logike sile, da se vrate na logiku autoriteta.
Znate kako, rekoh mi, ne znamo šta će one da urade, ali znam šta bih ja uradio kao racionalno biće, da sam na njihovo mesto, uvažavajući to da su oni priznali kao samostalno nezavisnu državu Kosovo, ali nije generalna skupština Ujedinjenih nacija, znači nije celovito rešenje. Znaju, a Sjedinjene Američke Države bi, ja mislim, otprilike aspirirale na to da nekim legitimnim putem, većinom u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, budu ispunjena njena očekivanja kad je u pitanju Kosova i Metohija. Znači, oni sad moraju da se obraćaju jednim drugim jezikom. Ako bi sad išli jezikom sile, pa oni bi doživjeli, što vi rekoste, malo pre fijasko. Samo bih dodao još jednu stvar. Imamo što danas interesantan sastanak ambasadora Hila i u vladi Srbije. Mislim da je bio i sam predsjednikom Srbije, ako se ne vram. Interesantno bilo saopštenje, ja volim ta saopštenja i reči, gde su napomenuli da je Srbija zemlja u koju Amerika ulaže najviše u regionu. Znači, Amerika insistira na tom zbližavanju Srbije i Sjedinjenih Američkih Država do tog nivoa da su, eto, nakon sastanka rekli, mi najviše novca investiramo u Srbiju, u odnosu na ceo, ne samo zapadne Balkane, nego malo šire. Tako da to može da nam daje neke naznake. Želite da kažete da to može da nam da neku vrstu sigurnosti, da će se stvari... Pa mislim da je američka administracija bitnije. ...cilju stabilnosti i mira, ali i zaštite. Ali tu negde dolazimo do tog ključu... Ja bi samo takođe u jednu malu podsjetnik rekao, pa da nastavimo. Ja se uglavnom ne slažem. Odlično, to jeste debata, nemojte da se složite. Iz prostog razloga što, kako verovati nekome ko te toliko puta izneverio, prevario, nije održao reč i tako dalje. Da li je Amerika ili tamo neko, da li je ikad pročitao tu rezoluciju 1244? Pazite, celovitost Srbije, to je podvučeno markerom u toj rezoluciji. Dobro, spominje se Savezna Republika Jugoslavija. Koju niko, gotovo, imam utisak da kako vreme prolazi, da se ta rezolucija malo gura pod tepih. To je jedna stvar. Druga stvar, Amerika, koja je osvedočena zemlja, koja izaziva ratove u svetu, geopolitički rečeno, kako vi mislite da ona naoružava Prištinu? Otvoreno, pa to je Christopher Hill lepo rekao našem predsjedniku. I vi mislite da Amerika brod ide prema nama. Ja ću da se složim uvek da sa Amerikom kao takvom silom treba imati dobre odnose. Ali do određene granice ja mislim da oni nama ne misle dobro. I da mi trebamo jako oprezni u tome da budemo. Gospodin Kojičić želi nešto? Samo kratko. Dakle, Sjedinjene Američke Države su velika sila i jedna već veoma iskusna diplomatija s jednom ozbiljnom tradicijom. Dakle, oni na jednoj strani saopštavaju, da kažem što kaže Fellini, Amarcord, gorke reči, teške stvari kao što je naoružavanje, potpuno si u pravu, apsolutno. Ali sa druge strane pokušavaju da idu ovim drugim jezikom, ja sam na kojim... Kažete tradicionalnom politikom. Da li se njihova globalna politika, ali ne generalni stav o Kosovu, nezavisnosti Kosova, da li se menja u odnosu na administraciju? Pa znate kako... Obzirom na to da videli smo drugačije delovanje gospodina Escobara, a drugačije je delovanje Richarda Grenela. Znatno drugačije. Tako je. Dakle, Sjedinjene Američke Države su podeljeno društvo, ideološki podeljeno društvo unutar same sebe. Odmah da se razumemo, čak je još jedna nijansa. Psihološki podeljeno društvo. Još nešto. Ova tvoja primetba, naravno, egzaktno, ti si bliže istini da je nacrtamo tako kako si rekao, zato što su se pokazali kao neprijatelji prema nama. Ali dozvoli da i mi moramo da imamo jednu vrstu psihologije koja možda uvodimo iz Sjedinjene Američke Države u drugačiju percepciju Srbije. Čak ako neko slušao, a ja sam siguran da slušaju ovu emisiju, dakle, pazite, ovo je referentna emisija. Dakle, oni slušaju sad da vide otprilike kako građanstvo Srbije, mi smo ipak nastrojiti, smo samo građani, možda malo obavešteni, ali ima i drugi koji su obavešteni. Pa, niste baš vi. Znači, to je bitno. Ovde... Sad, ovo nije mišljenje prosječnog građana Srbije. Dobro, okej. Dakle, šta hoću da... Amerika je podeljena društvo unutar same sebe. Mi smo u, što bi rekli, izbornoj godini kada su u pitanju Amerikanci i kada je u pitanju Evropa i pola sveta otprilike. Dakle, mnogo toga će postati jasnije, ali je izvesna jedna stvar da aktuelna američka administracija,
Dakle, upravo ta koju nam servira i predstavlja Blinken na kraju krajeva. A Grenell je već možda malo u senci nekoj. Ona pokušava posle dva poraza, znači, pazite, ona niti je uspjela da na ukrajinskom ratištu ili u ukrajinskom epizodi novije istorije, niti je uspjela da postigne mir između ili modus vivendi između Rusa i Ukrajinaca, niti je uspjela da pobedi. Isto tako, kada je u pitanju Bliski istok, niti su uspjeli da apsolutno triumfuje njihovo mezimče, Izrael, njihov politički instrument, čak između ostalog, i štićenik, ali nisu uspjeli također ni da uspostave mir. Dakle, Bidenova administracija, to je faktor. Mi, nažalost, ne možemo da ignorišemo unutrašnje političke odnose s Sjedinjenim Američkim Državama. Mi moramo da vodimo računa i o tom. I sad oni postepeno menjuju retoriku. Ovo što je Hovenije rekao, to je još fenomenalno kako su se obraćali pre 2, 3, 4 godine. To je bila katastrofa. O tome ja govorim, da. Dakle, očigledno se nešto menja. Ima još jedna stvar. Srbija nije statični entitet. Srbija ima jak uspon i ekonomski, i bezbednosni, i diplomatski. I onda oni moraju to da uvažavaju. Evo ovako, siguran sam da to moramo da se složimo, jer to je neka vrsta matematike u geopolitici. Ako je moguće zamisliti stabilni takozvani Zapadni Balkan ili Balkan, to je nemoguće bez Srbije. Ja. Da, to su svi svesni. To su da, svi pa dobro, zato ste vi danas i naveli te to... Upravo zato zaključak, Amerika najviše i ovdje investira i sve. Ali pazite, mi opet ne možemo da gledamo u izolaciji odluku State Departmenta o tim dževelinima koje ste vi spomenuli, a da ne gledamo u svetlu toga da i pored što se dešava u Ukrajini, Srbija odlučuje da kupuje oružje iz Rusije. Znači, jedna mera ima kontrameru. Sad vi kupujete od Rusa tu neku vrstu naoružanja i onda ne možete da očekujete da ćete sada dobijete povlašćeni položaj, nego ćete dobiti iz Rusije. Tako da nije samo, ne bih samo njih krivio, ne branim ih, ne aboliram ih, ali moramo da vodimo računa u donošenju naših odluka, strateških odluka, ali, da to sad, će mi, da ima povrat vatre. Negde komentarišemo... Ja nijednom nisam rekao da mi trebamo da napadnemo Ameriku. Ja sam samo rekao i ponavljam, oprez. Jako moramo biti oprezni prema svakoj akciji i svakom onom i svemu onome što dolazi od Sjedinjenih Američkih Država. Sa velikom rezervom. Dobro, od svakoga treba. Kako beše, ne verujem da najcima nekada poklonu. Uravet bezbednosti će... Nacionalnim interesima Republike Srbije. Eba, to je sigurno. Nacionalni interes Republike Srbije nije da Amerika naoružava Prištinu. Pa kako naoružava Prištinu, a pritom Hill kaže, ja očekujem da tu bude stabilnost, da bude mir, da, ali bude saradnja, da, je, da sednete za sto, da se dogovorite, a naoružava jednu stranu. Izvinite, ali meni to mislite, nije... Mislite, podržava transformaciju kosovskih bezbednostnih snaga u vojsku koja bi jednog dana trebalo da preuzme ulogu KFOR-a na Kosovu i Metohiji? A da... Opet ćemo se vratiti na rezoluciju 1244. Slažem se u potpunosti s vama i mislim da ste u pravu. Kao mogućnost da se jeste, ali... deo vojske ili policije vrati na Kosovu i zaštiti naš narod. Ali, to nažalost, pre nekoliko meseci... Ali uz odobrenje KFOR-a, odnosno NATO-a. Ali ne piše da zaštiti naš narod, o tome se radi. Sad piše da mogu da dođu, piše to zaštita granice, razminiranje... To je zaista tačno, da ne piše da zaštiti narod. Sve drugo piše, ali ne piše to. Je moglo tada i da se napiše, jer se ko je mogao da predvidi da će naš narod biti toliko izložen pritisku, maltretiranju... Tada smo kod izloženosti pritiska i maltretiranja. Ne postoji institucija na Kosovu u koju njihova policija nije ušla silom. Tačno. Ne postoji. Pa čekaj, istina, 98 puta koristili su zakonitu silu, a od toga 87 puta na severu Kosova kosovske bezbednostne snage, gde ne bi smele, ne samo po rezoluciji 1244, nego i po briselskom sporazumu ne bi smele da budu. Ja ću pokušati da ubrzam proces zaključivanja i samo da kažem ovako. Ako Amerika stavi veto, odnosno ne bude prihvatila i uticala na druge da se ne prihvati ova sednica ili kasnije, recimo, ako se čak i prihvati, bude ona eklatantno ulazi u neprijateljstvo sa Beogradom. Da li je potrebno? Ne znam. Ajde da vidimo šta će biti.
Pa zato, ne, znači ti opisuješ tačno situaciju, ali evo, recimo, čini mi se... Ali hajde da vidimo, gospodine Kojičiću, hajde da vidimo o čemu će se raspravljati. Znači, Savet bezbednosti će interesovati uloga KFOR-a. Da li je u potpunosti ispunjena? Uloga KFOR-a jeste vojna zaštita i mi smo se prvo nakon događaja i u maju mesecu 26. 7. 8. i nakon događaja 24. septembra obratili KFOR-u. Ali šta je onaj drugi bezbednosni cilj? Cilj koji ima zaštitu života prosečnog građanina. Znači zaštitu Srba da primaju socijalnu pomoć, da primaju penziju, da imaju platni promet. KFOR tamo ima jednu i međunarodni faktor. Generalno imaju jednu... Većina će vam reći da je to uloga kosovskih institucija. Da, oni će... Profesionalna policija. Evo ovako, vi sećate dok je UNMIK, što bi se reklo, bio nadležan i za civilne poslove, pa kad je donošen ovaj sporazum CEFTA. UNMIK je potpisao sporazum CEFTA umesto tih privremenih institucija kosovske samouprave. Međutim, oni kasnije ni to nisu hteli da poštuju. Dakle, on igra, mislim na Kurtija sada, na maksimalno zatezanje sa logikom sile i da vidi dokle može da ode i da vidi koliko će ga oni to tolerisati. Ima još jedan problem. Ne radi se ovde samo o flagrantnom nasilju, kao što su ubili one nesrećnike ili da upadaju ljudima u kuće ili da buše cisterne sa vinom ili da otimaju jednostavno imovinu srpskih preduzetnika i običnih građana. Ovde se radi i o nečem što je mnogo perfidnije, a nije direktno vidljivo, a to je o stvaranju atmosfere straha zbog koje ljudi napuštaju svoje domove, kao što je bilo u Hrvatskoj. Znači, radi se o atmosferi straha. E sad, kao što rekoh, ja, apsolutno, znači, Sjedinjene Američke Države su prosto sada u prilici da pokažu da li će da vode korektnu politiku u kojoj će da se vodi računa i o tome kako Kurti maltretira Srbe na Kosovu, ili će, brate, da kažu mi smo jednostrano na strane Albanaca, kakve god svinjarije da radi. Znači, ne postoji kontradikcija između nas. Ali postoji samo pokušaj da se vodi jedan... Ali ja se, Dragoljube, plašim jedne situacije koju sam danas također saznao ili pročito, ne mogu da se sad tačno setim, gde je Haradinaj bio sa Mesićem u kontaktu i gde je njemu Mesić sasvim otvoreno rekao vi trebate da krenete istim putem koji je Hrvatska krenula po dogovoru i zelenim svetlom Nemačke. Da, ne, ali to je mnogo glavniji problem, pazite, nego Amerika. Pogledajte, meni se kosa na glavi digla. Ne, to je glavniji problem. Mene više to plaši nego Amerika. Dobro, Ivane, onda mi dajte komentar na sastanak Vjose Osmani sa nemačkim ministrom odbrane. Pa o tome se radi. I njen govor da je Srbija koristila nemačke zastave i nemačke oznake nemačkog KFOR-a da uveze i da prebaci preko administrativnog prelaza blindirana vozila. Dobro, oni mogu da kažu šta hoće. Dobro, ali to je ozbiljna retorika. Govorite to nemačkom ministru. Pa znam, ali problem je što albanska strana i naročito Vjosa Osmani, koja ima perfektan engleski jezik, što se vidi da je odrasla, jeste, američki đak, odrasla je u Americi, i znamo zašto je institucionalizowana da bude na toj poziciji, da kad se pojavi negde u medijima tako prihvatljiv naglasak, akcenat, bez da ulazimo u druge debate. Ali poenta je što oni stalno vrte tu neku matricu koja zvuči, ali onda dobiju i packe malo i od generalnog sekretara NATO pakta, što je bilo, ja mislim, pre dva meseca, kad je isto tako vrtela neku retoriku i onda je rečeno... Držala govor 15 minuta pre Jansa Stoltenberga. Tačno. Znači, oni koriste svaku priliku da internacionalizuju problem. I mene brine upravo ovo. Ona je taj govor počela sa Ukrajinom. Tačno. I upravo da, oni uvek to... Da, i onda poređenje... I onda poređenje sa Putinom i Donbas, znači, hoće to da rade. To nema prođu, ali oni se trude to da rade. Ali šta hoću da kažem? Problem je da Hrvatska zaista unilateralno i na bilateralnom nivou, bez NATO pakta, bez ičega, oni dosta rade na opremanju kosovskih bezbednostnih snaga. Uniforme su napravljene u Hrvatskoj. Cela oprema za pešadijska je napravljena u Hrvatskoj. Savetnici dolaze iz Hrvatske. Dobro, Ivane, kako to komentarišate kao čist biznis?
Nije kao biznis, to je... Ili kao neke druge namere. Kao i Haradina je bio... Ima puno pravo da prodaje svoje naoružanje. Oni to imaju u dugoročnu kontinuitetu. Haradina i mnogi oficiri OVK su bili oficiri, zvanični oficiri u Hrvatskoj vojsci. Čeku. Jel da, čeku, bravo. Znači, oni su bili zvanični oficiri u Hrvatskoj vojsci. Neko je došenje Hrvaticom. Jeste. I onda su poslati kao zvanični oficiri Hrvatske vojske. Ja ne znam da su to znam kako se tumači u međunarodnom pravu, ali kao zvanični oficiri Hrvatske vojske, oni su poslati da naprave neku gerilsku formaciju na teritoriji druge zemlje. Tako da Hrvatska ima zaista taj neprijateljski vojni akcenat koji vrši prema Srbiji u kontinuitetu poslednjih 30 godina. To je ono što mene brine. Meni je lako sa Amerikancima, možemo sa Amerikancima da pričamo, možemo napraviti dogovor, oni će da investiraju ovde, ali će onda da se pojavi neki mali žikica s druge strane planine koji će da pošalje svoje oficire i vojnike na našu teritoriju ili teritoriju koja je naša i da napravi problem. I onda mi imamo problem koji moramo da rešavamo i to je zloupotreba položaja u međunarodnim institucijama, kao što su zloupotrebljavali poziciju u SFRJ, isto tako u federalnim organima, u federalnim službama. Svi ljudi koji su radili znaju kako je Hrvatska to zloupotrebljavala. Oni to isto sada rade, samo na nekom drugom nivou. Evropska unija, NATO pakt, nije bitno, ali to je taj njihov kontinuitet ponašanja u odnosu prema Srbiju i to je ono što mene zaista zabrinjava. Ali, Ivane, postoji još jedna okolnost koju treba da imamo u vidu. Recimo, retorika nemačkog Borisa, ministra odbrane, bila kudi kamo oštrija nego što je Hovenjerova ili nego što je Blinkenova ili američka generalno. Dakle, tako da možemo da pretpostavimo na osnovu tradicionalno istorijski dobrih veze između Nemačke i Hrvatske, da sad tu je neko proksi igrač. Pazi, ne mora nužno da znači da je manja država proksi igrač velike, možda znači da je manja država stavlja u svoju funkciju velike igrače. Kako bi mogla Rusija u Savetu bezbednosti da iskoristi sada ovu hitnu sednicu? Rusija inače generalno u diplomatskom... Da li bi Rusija mogla da napravi tu atmosferu, tu hladnoratovsku podelu ponovo? Nebenzija će sigurno nastojati ako on bude taj koji će predstavljati Rusiju, dakle ambasador Rusije u Savetu bezbednosti, da upravo stvori jednu atmosferu koju ja mislim čak da bi Lavrov još bolje umeo, zato što je jedan, verovatno danas, kao što nekada bio Kissinger, sigurno najvažniji diplomata u svetu, danas je to Lavrov i najtalentovaniji čovjek na kraju krajeva. Rusija inače svuda, na svakom diplomatskom nivou, pokušava da pokaže prvo da je ona faktor mira, da je ona faktor pregovora, dakle da ona taj rat koji vodi dole sa Ukrajincima, da je to bilo iznuđeno i jeste bilo iznuđeno, dakle približavanjem NATO-a njenim granicama, ali ona pokušava da upravo pridobije svjetsku javnost, uključujući ono što se zove BRICS, koji nije nikakva politička alijansa, bar za sada, nego je samo financijsko-monetarna, ali Rusija i tu zapravo utiče da pokaže kako je ona stožer autonomizma, prava svake zemlje, da odlučuje i kako je ona faktor međunarodnog prava. Dakle, to je njihova ideja. Siguran sam, dakle, to je nešto što, prosto, što bi se reklo, mogu da se opkladim, da će, kada bude stav Rusije, da ona se zalaže za to da se podrži Srbija, ne samo zato što je Srbija njen partner, nego zato što bi to bilo radijalno zračenje upravo ovo o čemu sam govorio. Da je Rusija element koji nosi jednu uređenu projekciju novog sveta. A Amerikanci su sad tu negde između Nemaca i Rusa po ideji kako mogu da eksploatišu situaciju. Naravno, Amerika je sigurno prvo pod dubokim uticajem džepova takozvane duboke države koji su formirani još pre 30-40 godina kokainskim novcem, koji su plaćeni, koji su nevidljivi, netransparentni. Mnogo toga čak neki od ovih najviših funkcionera i ne znaju o čemu se radi, ali su pod pritiskom administracije. Sjedinjene Američke Države će sada pokušati, kao što rekao, da se sa logike sile ipak i oni obrate međunarodnoj javnosti koja je ozbiljan faktor i koji će se pokazati na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija sljedećoj kad bude, kao što se već i pokazalo, i naš predsjednik ima odličan govor prošli put na
Generalnoj skupštini upravo na ovim principima o kojima ja sada govorim. Dakle, mi ćemo morati da pronađemo put, a najbolji smo pronašli put prema većem delu međunarodne zajednice i zbog toga prvo imate i opozivanje priznanja Kosova i Metohije, imate jedno većinsko raspoloženje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija koje ide nama na ruku i da se uvažava naš pristup. Dakle, jedna od najvažnijih i rekao bih najubitačnijih... Kako mislite to većinsko raspoloženje, gospodine Kojičiću? Većinsko raspoloženje u Ujedinjenim nacijama? Pa po broju zemalja koje nisu priznale Kosovo, to vam je, kako bih rekao, najegzaktnije što možete da potvrdite. Uključujući onih pet koje su članice Evropske unije. Pazite, Španija još radikalnije... Pakta, četiri su članice NATO pakta i ne treba to zaboraviti. I članice NATO, ali pazite... Samo Evropske unije. Ali Španija, rekao bih, još radikalnije, Pedro Sanchez kao njen premijer, još radikalnije brani pravo Srbije na suverenitet svoj, na Kosovo i Metohiji. Dakle, složena je situacija. Amerikanci su po meni sada na nekoj vrsti klackalice u jednom amorfnom položaju gde oni sami treba da odluče jer hoće da budu faktor mira i da se kao takvi predstave i faktor poretka, pravnog poretka, ili hoće da budu i dalje žandar kako ih bije glas. Mi dok u ovim trenucima diskutujemo u ovom lepom i prijatnom studiju na 20 stepeni u mirnom i stabilnom glavnom gradu naše mirne, stabilne i razvijene zemlje, naš narod na Kosovu u Južnoj Srpskoj pokrajini je u ovom trenutku prilično uplašen i pod velikom tenzijom. Ja sam danas imala priliku da se čujem i sa svojim prijateljima koji žive dole i Kurir je u konstantnim kontaktima i sa našim dopisnicima i jeste jedna onako vrlo, vrlo opskurna i tenzična atmosfera. Ljudi ne znaju da li će im stići penzije, da li će im stići plate. Ono strah, dečiji, atmosfera datak, straha. Socijalni. I negde sam, ako se sećate, gospodine Gajoviću, pre možda eto 15 minuta, navela ove cifre da protivpravno rezoluciji 1244, 98 puta su kosovske bezbednosne snage primenile nezakonitu silu, od toga 87 puta na severu Kosova i Metohije. Koja je sudbina naših ljudi u ovom trenutku ukoliko niko, nažalost, svojim mehanizmima, retorikom, obraćanjem, preskonferencijama, sankcijama ne uspe da ubedi režim Albina Kurtija i takozvanu Kosovsku banku da povuče svoju odluku ili makar da se da neki period da se pronađu mehanizmi kako će to funkcionisati. Još ću naravno i vama i zbog naših gledalaca napomenuti da su i upali su u ova povratnička naselja i u pošte, da bi se što više dokumentacije i uništilo, da bi se eto, što više usporio i ne omogućio put platnog prometa našim ljudima. Kakva je sudbina našeg naroda u Srba na Kosovu u budući? Ja bih rekao potpuno neizvesno. To je vaše pitanje bilo. Neizvesno. Zašto? Ako njima tamošnji režim nije dozvolio da izađu na glasanje, kad su bili kod nas parlamentarni izbori, već su ljudi sa Kosova morali da šipče po 50 i 100 kilometara na neko odredište da bi glasali. Pa onda posle toga, da ne kaže mesec dana, posle toga dolazi ovo pitanje i potpuna neizvesnost sa dinarom opstanka srpskog dinara na Kosovu. Onda je potpuno jasno da je naš živalj tamo pod velikim pritiskom, da je njihova želja da pre svega napravi etničko čisto Kosovo i to će biti vrlo teško zadržati. Jer, hteo ja da se složim ili ne sa dvojicom sagovornika, Amerika je ta koja vuče na tom šahovskom polju politike sve poteze. Sve poteze. I to, raspad Jugoslavije, ovo što ste vi pomenuli sada, Hrvatska, Priština, sve Nemačka koja je učestvovala aktivno u tome, iza svih tih stvari, po mom dubokom ubeđenju, stoji Amerika. Ja ponavljam, sa Amerikom se ne treba šaliti, ne treba je podištavati, ne treba je ljutiti pre svega,
ali moramo biti krajnje obazrivi i vrlo, da rekao bih, oprezni kada su bilo kakve njihove odluke u pitanju. Kada govorimo o našoj diplomatskoj borbi? Jer ja to sve govorim iz jednog razloga. Toliko puta je pogaženo međunarodno pravo. Pogledajte, danas u svetu svi pričaju o vladavini prava. I to je i to s pravom. Nama isto vrlo često govore da vladavinu prava moramo u Srbiji da popnemo na što veći nivo. Ali međunarodno pravo koje je toliko puta pogaženo, koje su donošene odluke toliko puta po dvostrukim aršinima, dozvolite da mene, kao jednog običnog čoveka, uznemirava sve to i nisam toliko optimista oko ove situacije između Beograda i Prištine da može da se tek tako reši jednim mirovnim sporazumom, uostalom i sporazume koje smo potpisivali. Beograd i Priština koji su potpisivali sa Prištinom se ne poštuju. Znači, na snazi je jedan nelegitimitet. Jasno nam je, šta predlažete, gospodine Gajoviću, kojim diplomatskim? Vi sad imate jednu diplomatsku borbu. Ja lično mislim da je jedini ključ svega, svakako pritisak na Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, da tu moramo da se izborimo. Mislim da je to jedina adresa na koju mi možemo da računamo i možemo svakako da naračunamo na one zemlje 4,5 ili koje god koje nisu priznale Kosovo, iako da, pa, meni da, Španija je tu negde. Ne, ja mislim da Španija zbog svog... Katalonije, neće o njih. Priznavanjem pasoša mislite da ih... Nema veze, pa pasite, ima zemlja koja priznaju pasoš. Znači, Kipra, pa mi moramo da se oslonimo znači, na one koji nisu priznali... Ali šta nam to onda govori, gospodine Miletiću, o Briselskom sporazumu? I evo već možemo da kažemo... 11 godina, ako ćemo pritiskati Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja volim kad dobijem priliku da pitam dobro pitanje na pravom mestu. Volio bi gospodina Escobara da pitam to pitanje. Nikako on, beži dosta od medija kad se postave takve pitanja, to sam isto čuo. Ono što mene, razumem skepsu, razumem sve, ja sam nekako čovjek koji, ok, to je problem, znamo šta je problem, veliki je, ajmo da pokušamo da nađemo rešenje. I da odgovorim i na vaše pitanje, da što više informacija mi damo članicama Saveta bezbednosti, njihovim ambasadorima, njihovim ministrima u matičnim zemljama, što više informacija damo i onom našem srpskom kokusu u američkom kongresu, koliko god da je on podeljen, to je dobra stvar. Imamo tamo neke ljude koji mogu da nas zastupaju i u američkoj administraciji. I to je ono što je vrlo bitno u toj diplomatskoj inicijativi i što kažemo ofanzivi koju mi moramo da pravimo na dobrim mestima. Ne možemo svuda, ne možemo po celom svetu. Neke zemlje kao Rusija su, da kažemo, označene kao negativne. Može da nam se, što kaže, vrati vatra umjesto da nam bude od pomoći. Ali ako uzmemo ove 4 zemlje ili 5 Evropske unije, 4 NATO pakta, plus ovi naši kongresmeni u kokusu, pa nekih je makar troje, tamo je sad bio onaj molitveni doručak i svašta nešto se dešava u Vašingtonu momentalno. To su dobre stvari, ali što više informacija dati drugim ljudima, da ne budemo samo mi čuvari informacije. Ako smo mi samo čuvari informacije, samo na srpskom jeziku, to daleko neće otići. I tu je ono gde je vrlo bitno da naša diplomatija slobodnije radi, mi imamo zaista dobre diplomate, ne vidim da je problem, ako treba da ih pojačamo, treba da ih pojačamo. Ovakve inicijative, što isto moramo da znamo, ovakve inicijative u Savetu bezbednosti mogu da izrade novu rezoluciju Saveta bezbednosti vezanu za Kosovo. Zato moramo da damo što više naših informacija da bi se donela, ako se već donosi neka rezolucija, pod uslovom da se slože ovih 5 članica Saveta bezbednosti, to može da izrodi neko novo rešenje u nekom pozitivnom pravcu, da odgovorimo i povežem sa Briselskim sporazumom, koji može da, kao rezolucija Saveta bezbednosti, ojača taj, i to je ono vraćanje u okrilje Saveta bezbednosti, da se neke stvari potvrde. O čemu pričamo kao hipoteza, ali ako onda krenemo da preturamo po pravnim aktima, nemoguće je. Nemoguće, ali zato moramo da imamo tu ofenzivu. Ne treba, pazite, ja ne verujem da je nemoguće. Ja mislim, ako radimo na rešavanju problema, možemo da rešimo. Ono što je moj neki ovako površinski osjećaj, koliko mogu neke stvari da vidim, je da je Amerika postala vrlo zainteresovana za Srbiju i da mi trebamo da iskoristimo taj moment.
Upravo to. To je ono što moramo. E sad, ako ga mi ne iskoristimo, drugi će ga iskoristiti i onda to smo često radili u istoriji. Moramo da imamo taj optimizam, čak i ako je, pazite, oni junaci sa Cera i Kolubare, oni su imali optimizam da mogu da pobede jednu veliku carevinu koja je bila 10 puta veća i uspeli su da je pobede. Da su oni rekli, jao, problem ovde, jao, problem onda, jao, ne možemo ništa, ne bi se desilo ni Cer, ni Kolubara. Uspeli su, nemoguće, i zato ja mislim, ovo je naš, ne moramo da ginemo, da ratujemo, ali idemo Savet bezbednosti da shvatimo to kao treću Kolubarsku bitku i da pokušamo da odradimo neki posao. Ovo tek kada dođe... Ako Odine dođe Gajović, do promene američke govore... Pa ne možemo da čekamo, moramo da... Ne, ovo sad ste napravili odličnu komparaciju, zaista. Stvarno da je Vojvoda Mišić rekao, vidim problem ovde, vidim problem ovde. Vidjećemo ko će... Raspala se vojska, dezertiraju. On je stao, niko ne zna, pred Kolubarske bitke, on je morao da stane pred vojnike da ih zaustave. Kralj Petar je morao i da kaže, ja vas oslobađam, kako se rekao je, ove zakletve prema kralju, ali ne mogu prema otadžbini. Moraju da se održi govor vojnicima, kolaps fronta i onda se dešava nemoguće. Iz Francuske stiže pogrešno oružje, pazite, pogrešan kalibar. Miletiću, nemojte, znate da nama malo fali. Pa ne, ali zato diplomatska borba, pa moramo malo da motivimo. Tačno, slažem se, gospodine Kojičiću, između ostalog, ajde sada da raspravimo i da dođe, hipotetički, da dođe do vanredne sedmice, da se ona održi i da dođe do nekih zaključaka. Šta bi se menjalo? Koji mehanizmi, kojim putevima? EULEX je pod ingerencijom Ujedinjenih nacija, KFOR je pod ingerencijom Ujedinjenih nacija. Da li bi postojala mogućnost da KFOR, koji je treći u nizu delovanja, postane prvi u nizu delovanja pre kosovskih bezbednostnih snaga? Da li je tako nešto moguće u ovom trenutku? Ajde, pokušam da ovo... Pošto je to naš najveći problem, to apsolutno nelegitimno, nezakonito delovanje kosovskih bezbednostnih snaga, koje, ako možemo ovako da prevedemo jednim opštim jezikom, rade šta žele, vršljaju po severu kako žele, hapse koga žele na osnovu dva svedoka, bez ikakvog mandata, bez ičega. Tako, i imam poštovanje rezolucije 1244, ali evo, pošto je Ivan pokrenuo jednu metaforu Kolubarske bitke, ja bih samo dodao da se ovde radi o diplomatskoj Kolubarskoj bitci. Mislim, on je to i mislio, ali možda nije eksplicitno rekao. Dakle, radi se o tome da mi pokušamo da nadigramo naše potencijalne protivnike, pre svega mislim na Sjedinjene Američke Države. Prvo ovako. Znači, ovo je nikada celovitije napisan tekst o situaciji na Kosovu i Metohiji nego što je ovaj zahtev koji je podnat ambasadoru Gvajani. Dakle, tu je apsolutno, ja sam ga čitao 3 puta, perverzno reći sa uživanjem, zato što o teškim i crnim momentima koje proživljava naš narod se govori, ali nikada preciznije, nikada ekstenzivnije, sve tačku po tačku, ja ne znam ko... Nikada Srbi možda u svojoj istoriji nisu imali precizniji diplomatski dokument. Dakle, to je najvažnije. Posle toga, to je molim vas, opet, ovo će biti malo preterano, bit će možda u nekom kao anti-američkom duhu, a nije. To je teranje na čistac Sjedinjenih Američke Država. Ako vi ni ovakav zahtev koji se iznosi pred najviši organ i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, Savet bezbednosti, ako ovo nećete da uvažite, pa mislim onda idemo na ovu tvoju logiku. Znači, mi znamo gde se nalazimo, nismo uslovno rečeni pod neprijateljskim radarom, ali ja isto tako opet mislim, to sad malo više ide na Ivanovu ruku, dakle, da Sjedinjene Američke Države menjaju percepciju zato što menjaju shvatanje svoje uloge u svetu danas. Znači, oni su pokušali da idu džonom protiv Rusa, pokušali da idu džonom protiv arapsko-muslimanskog korpusa na Bliskom istoku. Oni već šalju oružje ovim Kurtijevim nesrećnicima, ali oni ovaj put menjaju percepciju. Zašto? Zato što je za njih sada mnogo važniji ulog. Kakav će politički efekat imaju na ovaj širi prostor Južne Evrope, pogotovo kada i Evropa pokušava da okreće leđa Sjedinjenim Američkim Državama, uključujući čak i onu inicijativu da se ponovo, ili ponovnu inicijativu da se prave evropske bezbednosne snage, dakle da se na neki način istisne politika Sjedinjenih Američkih Država iz Evrope. Amerika će pokušati da vrati svoj ugled na ovaj prostor, još nešto. Moguće je da ja projektujem optimizam, ali pa nama je optimizam i potreba. Ako mi samo budemo,
Ako mi samo budemo... Pa slažem se, zato je Miletić i prisetio se... Zato se ja, eto, morao sam da se nadovežem na to. Govora iz Prvog svetskog rata. Potpuno svestan svega šta se događa, ali vodite računa da ni u Sjedinjenim Američkim Državama ne postoji apsolutna homogenost oko stavova za spoljnu politiku. Evo, samo kad uzmete Trumpovu politiku... Samo kad uzmete pitanje Ukrajine, izglasavanje budžeta... Pazi, Steve Bannon je imao jednu inspirativnu politiku kojom je, rekao bih, inficirao Donalda Trumpa još pre 10 godina i uveo ga na neki način u političke vode sa kojom ja ne bih imao ništa protiv, koja je čak u mnogim tačkama bila konvergentna sa Duginovom politikom. Primjera radi. To možda deluje preterano, ali ja sam to proučavao, pa onda mogu da kažem tačku po tačku. Ne možemo sad u ovoj emisiji. Dakle, ne možemo sada ni prvu tačku, pošto smo došli do kraja, gospodine Kojičiću. Nažalost, uvek kažem, ovo je malo vremena, 50 minuta. Pogotovo... Dobra, vi umete da to komprimujete. Jeste. Hvala vam najljepše na večerašnjem izlaganju. Ja ću zamoliti poštovane gledaoce da na sajtu kurir.rs pronađu naslov. Ovo je tekst zahteva koji je Srbija danas u 16 časova prosledila. Beograd traži hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Na našem sajtu imate tekst koji je danas prosleđen u skladu sa članom 35 Povelje Ujedinjenih nacija i članom 3. Zbog vas bi bilo dobro da sve ovo pročitate i kao što je gospodin Kojičić rekao, između ostalog u tekstu se navodi kompletan jedan vrlo iscrpan izveštaj šta srpski narod na severu Kosova i Metohije proživljava već, pa ne možemo da kažemo nekoliko meseci, već možemo i reći 4 godine. Ali vrlo je jasno navedeno, u emisiji ste čuli koliko je bilo napada na severu Kosova. Tako da pratimo situaciju iz časa u čas. Hvala vam na pažnji. Vidimo se sutra u 19 časova i 55 minuta. Vi ostanite uz Kurir i ne propustite večernji Dnevnik.